Dobrodošli na Anastasija Staša kanal i danas imam po prvi put jednog veoma posebnog gosta. U pitanju je moj drug Ivan Milutinović, koji sa mnom deli ljubav prema seriji Game of Thrones. I s obzirom da mi već godinama ne samo da pričamo o toj seriji, nego pričamo o mogućim teorijama našim i komentarišemo neke već postojeće, rešili smo da vam pred početak poslednje sezone snimimo video i da pričamo o nekim teorijama. Ali za početak, Ivane, moram da te pitam zašto gledaš ovu seriju uopšte? Zašto je voliš? Zato što je verovatno jedna od najboljih serija kada snimljena. Ima sve elemente serije koje meni privlače tom žanru i... A potpuno i novi žanr, odnosno na neki način jeste fantazija serija, ali opet toliko novih momenta ubačeno nešto što nije viđeno do sada, je li tako? Da, ali ja sam veliki ljubitelj ovog Lord of the Ringsa i onda mi je to bilo paralela malo i onda mi je bilo lako da se zaljubim u ovu seriju. Ja, na primjer, volim zato što možeš da se povežeš sa likovima koliko god fantastike ima i nečega nerealnog, opet se povežeš, vežeš se za likove i ja mislim da je ova serija prva među svim serijama koja je uspela da nas preokrene da krenemo više da volimo serije nego filmove. Ne znam, meni je sa ovom serijom nekako to krenulo. I da iščekujemo nove sezone i... Početak. Da se zarazimo serijama, generalno. Tako. Nisam siguran 2011. kada je krenula prva. Nisam ja, napisat ću dole, googlovat ćemo pa ćemo proveriti, ali dugo traje. I ja prosto ne mogu da verujem da je kraj. Premijera je 15. aprila, tako? 14. 15. Verovaću. Ne znam kada će kod nas da se emituje, a pošto u Americi 14. kod nas mislim 15. Nebitno. Pričat ćemo sada o onome što mi mislimo da će da se desi i komentarisat ćemo neke scene koje su se već desile, da li nešto znači, da li ima neko posebno značenje. Ja sam krenula ponovo da gledam seriju i do ovog momenta sam stigla da odgledam prvu sezonu samo. Do početka poslednjeg serijala ću odgledati svih 7, ali odmah želim da krenem sa komentarisanjem, na primjer, prve sezone, mislim da je čak i prva epizoda u pitanju. I počet ću od Brena, iako pre nego što počnem sve vremena te pitam ko ti je omiljeni lik u seriji. Tyrion. Stvarno? Da, 100% od početka. Jel? Da, od kada je ovom Joffrey udario šamar, to je bio trenutak koji me kupio. Mislim, iz tebi, da, definitivno. Ne, on je najpametniji, mislim. Jeste. Ali generalno mislim da je velikoj većini, kao i meni, ajde tako kažem, da si ima omiljen Jon Snow i Daenerys i da baš zbog toga sigurno će bar jedan od njih dvoje, mislim, umreti. Pa sigurno. U poslednjoj sezoni i zato kažu bittersweet, ali vratit ćemo se na to. Da krenemo od Brena, mislim da je on u stvari ključ razrešenja, unplotting of everything, znači to je neko moje mišljenje, mislim da je jako bitan. I da, iako smo i ti pričali da je obećani princ ili... Da, po mojoj teoriji, Azor Ahai. Iako smo pričali da je to Jon Snow, ja sad sve više i više mislim da je to Bran. Ali da počnem sa tom prvom epizodom i moment kada Ned Stark ubija Lady, koja je vučica od Sense, sledeća scena je kako ona umire. Znači, odmah nakon što ona umre, budi se Bran iz kome koja je trajala duže od mesec dana, nakon što ga je gurnuo kroz prozor i nakon što on ostao nepokretan. I tu se pokazuje neka njegova povezanost sa životinjama, mislim da to uopšte nije slučajno. I kroz tu cijelu prvu sezonu, na šta mi nismo obraćali pažnju jer nismo znali da treba, ali pored troke vrane, Three-Eyed Raven, ili tako se prevodi, troka vrane, pored nje, koja kasnije znamo njeno značenje, ali u snovima se njemu pojavlja ta vrana koja ga vodi, da li se sećaš gde? Iza zida ili gde išao? Ne, u kripte. U kripte, a kripte su, da kažem, podrum ispod Winterfella, gde žive Starkovi i tu su sahranjeni svi Starkovi.
I tu je čak zanimljivo kako i Rickon i Bran, iako je Rickon na kraju se ispostavlja potpuno nebitan u cijeloj seriji realno, ali se tu pokazuje da u trenutku kad je ubijen Ned Stark, da i Rickon je sanjao te noći da je vidio Ned Starka u kripti, a da Bran isto sanja i vodi, koga beše vodi, onu divljakušu koju su zatvorili, ona ga je nosila pre Hodora i on ju vodi u kripte i kaže joj da vidiš Neda, oca, iako ne znaju da je tad mrtav. I kako izlazi iz kripte, stiže im poruka da je ubijen. Pa, generalno svi ovi na severu imaju dosta konekcije sa magijom. Kod Starkova naročito, a najviše je to izraženo kod Brana, koji je, ne znam, u jednoj sezoni kada su bili u onoj kuli zarobljen ispred je bila, čak je Jon Snow se borio sa nekim ispred, on je ušao u svog vuka i video Jona i mogu u tom trenutku da mu se javi, da krene sa njim, ali su, ne znam, iz nekog razloga odustali od toga i rekli su mu, ne, ti treba da kreneš na sever, pusti Jona ili tako nešto se desilo, ali u principu on od samog početka može da ulazi u životinje, mislim da je sva ta, da kažem, njegova magija kao i sva ostala pojačana sa rađenjem zmajeva. Tako da kada su zmajevi nestali, tada je magija se smanjila, sad u principu kada su zmajevi, onda se svačije magične moći pojačavaju. Jer je sve povezano. Tako je. Zanimljivo za Brana, ja moram da krenem opet sa njim i da nastavim sa njim, jeste da kada on uči od onog... Tri-eyed onog starca, kako se zove, on je bio Tri-eyed nešto. Kada ga on uči i jedna od najbitnijih vizija koju smo do sada vidjeli u cijeloj seriji je ona kada on vidi svog mlađeg oca, Ned Starka, i kada otkrivamo da je u stvari Jon Snow Targaryen, da je sin njegove sestre Lyanne i Targaryena, i sad taj moment kada Bran vidi svog oca. Da, on ga čak i pozove. Kad ga je pozvao i ovi se okrenuo, mislim da nam to otkriva mnogo toga. Da on može da utiče na prošlost. Da. I iako mu ovaj starac koji ga uči kaže da ne može da utiče na prošlost, vidi se u tom trenu užasna zabrinutost na njegovoj faciji, da ne kažem zaprepašćenost, i već u sledećoj sceni kad se ponavlja ta scena, iako ga ovaj nije dozivao, njegov otac se okreće i tu vidimo da je on uspeo da utiče na prošlost na neki način. Tako je, ali i sa Hodorom. I sa njim kasnije, tako je. Ajde ispričaj ti to. Pa nekada mu je pričao hold the door, u stvari se u prošlosti to dešavalo, to je s ovom malom kada je doživani napad i od tada je postao Hodor. To je ona scena od koja smo se svi najviše naježili. Tako, jedna od najtužnijih scena. Najtužnijih i pored Red Weddinga, onako baš jedna od najupečatljivijih epizoda. Ajde tako kažem. Da, ali, sigurno. Što se tiče Brana i prošlosti, ja mislim da, evo sad, da bukvalno uđem u srž na samom početku videa, da je to jedan od načina, moja teorija kako bi mogli da se pobede White Walkeri, ali delo je previše prosto da bi bilo realno, da se Bran vrati u prošlost kada su ovi napravile White Walker od čoveka, kada su mu zarile Dragon Glass. Ne, sigurno to nije rešenje. Neće se to desiti, znam, zvuči previše prosto. I previše bi uticalo na budućnost. Mislim da rešenje problema sa da li je problem ili kako doživljava, ali sa White Walkerima neće biti kroz borbu ili kroz, ne znam, vraćanje u prošlost, nego da će jednostavno da se ispoštuju neki dogovori koji su, ili paktovi da se sklope koji su ranije bili dogovoreni. Kao ja smo se plašili da nećemo imati dovoljno stvari da kažemo, ja sad znam šta bih pre rekla, ali opet zanimljivo kako se sve vrati oko Brana najviše i ja opet moram da nastavim s njim, iako sam mislila ću najviše pričati o Jon Snow i Daenerys, ali povezanost njega i Night Kinga, i postoji teorija čak da su oni ista osoba. Ja lično mislim da nisu, ali mislim da postoji velika povezanost i da je njihova magija slična. To smo baš sinoć pričali. Dakle, mislim da njihova magija je veoma slična zato što
obojica, da ih tako nazovemo obojica, mogu da upravljaju drugim ljudskim bićima, mrtvim ili živim, životinjama ili ljudima. On je u Hodora, mislim, živog čoveka je kontrolisao kao što je mogo da uđe u svog vuka, on je tako i Hodoru pomoću misli komandovo ili, ne znam, kontrolisao njega. Tako je, a Night King uđe i prvo pravi one svoje zombije i tako dalje. Da, definitivno mnogo moćan. I onaj moment što mi je jedno od baš zastrašujućih scena, kada Bran uđe ne u jednu vranu, nego u desetine njih, cijelo jato, i kada uzme da nagleda Night Walker i njegovu vojsku, i kada to uoči Night King i bukvalno sruši te vrane. Dakle, tu se isto pokazuje neka njihova povezanost, koja je na neki način zastrašujuća, i ona scena kada Bran ima viziju da isto vidi gde je Night King i kada ga on dotakne, to je isto ono baš. To mu je ovaj stari Trey Raven rekao da ne smije previše dugo da ostaje u vizijama, da se ne bi nešto dogodilo. Onda kada ga je on dodirnuo, to je omogućilo ovim White Walkerima da uđu u ono skrovište gdje su bila deca. Jer pre toga da ga on nije dodirnuo, to je ne znam zbog čega, nisu mogli da uđu unutra, i onda kada je on njega dodirnuo, kada su ostvarili fizički kontakt ili ne znam ni ja kako da objasnim, a oni su mogli da uđu i zbog toga su ubili, zbog toga je Hodor da stradao Branovom greškom. A zašto ja mislim da... Nisam ja, mislim da niko nije sad nekako njegov fan, posebno kad je mali onako sladak, ali kad je veliki ima mnogo morbidnih scena, kad priča sa sestrom pa kaže ja sam bio na tvojom venčanju, kako si bila lepo u beloj venčanici, onako je malo spuhi. Da, on se sad više ne predstavlja kao Bran, on sad kaže ja više nisam Bran, ja sam Three-Eyed Raven, kao Trok i Gavran, i to je... Ostaje se više onako čudan. Da, distancira se od prethodnog lika, od Brana Starka, i preuzima tu ulogu koja mu je kao već... A što te nisi ljubitelj njega, dobro? Pa da, zato što se ne slažem sa mnogim njegovim izborima, i to mislim, kao i svi ostali, se poistovećujemo sa likovima i dovodimo u pitanje njihove odluke, ove ili one, ali u principu jedino, da kažem, Tyrion i ne znam, možda Jon Snow donose prave odluke, ali Jon malo više koristići srce. Preveliki emotivac. Da, što će na kraju možda i da ga košta. Sad, pošto diru se za stomak i malo pre sam naletala neku teoriju, mnogo smiješno, moram sad da pogledam sa tobom. Neki klinac je vratno pisao na Redditu kako je gledao s Kevom Game of Thrones i kako je ona rekla da će zmaj, iako su ga Night Walkeri preobratili, kada bude video Daenerys, te se seti. I kao, ipak majka je majka, a onda je si rekao, ali kao mama, svakako je zmaj mrtav. Kao, onda je Keva rekla, ali zato je to Melisandra i to je njena uloga. Nju nisu bez veze ostavili u seriji i pošto ona vraća iz mrtvih, ona će kao možda da vrati zmaja. Ali ja ne verujem u tu teoriju, mislim da bi bilo preveliki big deal da se zmaj vrati, jer kad su ga već preobratili, mislim da je sad pointless da ga vraćaju da bude živ, ali mislim da će Melisandra sigurno opet da nekog vraća iz mrtvih i da radi neku svoju magiju. I jednostavno mislim da će sve da nas iznenadi šta će da se desi, da mi možemo da nađemo do sutra, ali mislim da je ključ i popularnosti ove serije baš to što su u prvoj sezoni ubili jednog od glavnih likova Ned Starka, zato što su u drugoj sezoni pobili gomilu glavnih likova u Red Weddingu, što stalno odlaze likovi za koje se vežemo i koje na neki način volimo i kao bukvalno očekujte neočekivano puta milion. Tako da, ne znam, ja gledam od Dosije X i znaš u svakoj epizodi šta god da se desi Molderu ili Skali, da će na kraju oni biti okej, i to malo otklanja tu dozu neizvesnosti koja je baš Game of Thrones, da, to je konstantno, može u svakom trenutku svako da nastrada, ne postoji glavni lik, ništa nije crno ili belo, svi su u toj nekoj sivoj zoni gde mogu da postanu ili junaci ili da budu zlikovci na kraju. I to kad kažeš nekako,
muti se ta linija između dobrog i zlog. Ne postoji. Jaime Lannister je prvo bio zao, pa ga sad svi volimo, i Sansa isto. Cersei je sve više i više zla, ona je bila kao i dobro u prvih par epizoda, pa smo te kasnije otkrili njeno pravo lice, ali baš to kad se budu direktno na battlefieldu suočili Daenerys, Jon Snow i Night King i tako dalje, ko zna, postoji teorija da će Daenerys da postane zombi ili da će da bude preobraćena u ne Night Kinga, ali u White Walker ili tako nešto. I kad sam već to pomenula, takođe ima jedna teorija koja je zaintrigirala i mene i tebe, a vezana je za Stark liniju, porodicu generalno. Hoćeš ti da ispričaš? Pa da, osnivač kuće Stark je Bran the Builder, po kome je Bran Three-Eyed Raven i dobio ime, i zbog tog imena i svega ostalog vezanog je verovatno toliko moćan. Kada je sklopljen mir, znači oni nisu porazili White Walkere, nego je sklopljen mir sa White Walkerima, napravljen je zid koji će ih odvajati jedno od drugih. On je za prvog komandanta noćne straže postavio svog brata, koji je se zvao nije Night King, nego White King, ono što sam ja mešao, njega se zvali... Imaš Night King, on je onaj glavni s plavim očima, a ovaj se zvao Night's King. Night's King, bravo. To su dve različite stvari. Tako je, da. I onda je po nekoj priči on na kraju stupio u brak sa White Walkerkom i da su White Walkeri povezani sa krvnom linijom Starkova. Oni su imali decu i žrtvovali su decu White Walkerima, živjeli su dugo u nekom izdvojenom delu u okviru u jednom najstarijih zamaka, nazivu, to je prvi zamak koji je izgrađen. I vladali tada, i to je bilo tipa 900 generacija pre Jon Snowa, tako da, eto, čisto da dobijete uvid koliko je to davno bilo u seriji. I kasnije, kada se sve to završilo, svi dokazi, sve evidencije o tome su izbrisane, dakle... Da, rečeno je za njega da njegovo ime ne sme biti izgovoreno, tako da je vremenom zaboravljen. I tu dolazimo do jednog jako interesantnih teorija vezano za trailer koji je izašao za novu sezonu, a to je kada se Jon Snow, Sansa i Arya nalaze u kripti, i opet mislim da dosta stvari je povezano s tom kriptom. Sigurno, čim su ceo jedan trailer posvetili njoj. Tako je. I kada vidimo onaj led, i sad svi misle da se aludira na Night Walkere, na njih generalno, ali teorija kaže da je to moguće da se budi jedan od tih Starkovih koji je polu Night King, White Walker, šta god, znači koji je bio i malo zao, ali koji je bio u braku sa jednom od njih i samim tim je zato simbol led. I samim tim nije slučajno što su Starkovi u Winterfellu i što se stalno vezuje sneg za njih i što je i simbol za Jon Snow sneg. Da, oni su prva linija odbrane, mislim, Winterfell je, kažu, pošto ga je napravio Bran the Builder koji je koristio neku vrstu magije da napravi zid, kažu da je ista ta magija korišćena i da se naprave zidine Winterfella kao druga linija odbrane. Tako da... Ali s obzirom da vidimo, ne znam da li je to u traileru ili je to bilo u 7. sezoni, kada zmaj duva vatru i ruši zid, je li to u traileru? Ne, bilo je u sezoni. Malo sam pomešala, moram da pogledam to ponovo. Ali samim tim, ja mislim da će oni tu da završe sa zidom i da neće više nešto da mu se posvećuju magiji i generalno zidu. Da, oni su... Kao idemo dalje, to je već završeno. Tako i krenuli su kako zima dolazi, oni mogu da napreduju sve više i više ka jugu, tako da zid više nije problem. Mada su u traileru su preživjeli ovi koji su nalazili na zidu u trenutku kada je rušen, tako da... Tako da ko zna kao. Da. Ali ono što ja mislim jeste da Night King nije previše zainteresovan za Daenerys i Jon Snowa i to vidimo u onoj bici, on se usmerio na zmaja, iako je lako mogu da ubije Daenerys, na primjer, u toj sceni. Ali nije hteo. Zbog teorije koja je moja omiljena, da je princ koji je obećan u stvari sin Daenerys Targaryen i Jon Snow.
Nije, ja imam drugu teoriju da je princ koji je običan Bran i da on u stvari, da ga ništa to ne zanima i da zna da najbrže može da dođe do Brana putem zmaja, da brže može sve to da savlada i da se on usmerava na Brana, jer mu on u stvari najveća pretnja, da su mu ovi svi drugi smešni. Da, ali mi nismo videli Branovu moć. Ne znamo šta Bran može. Ona je veća iz epizodu u epizodu. Pa dobro, da, ali mislim da priča za princa koji je obećan nije vezana za ličnost koja će mačem zaustaviti ili ne znam, magijom zaustaviti White Walkere, nego da je to vezano za priču, ono koju sam ti pričao, da uvek u Winterfellu mora da bude Stark, baš zbog toga, jer je White Walkerima da bi produžili svoju egzistenciju, neophodan neko ko ima u sebi Starku krv. A pošto smo vidjeli da kada Craster daje mušku decu... Ali Crasterova deca nisu imala Starkovu krv. Tako je, zbog toga oni nisu dovoljni da vode White Walkere, nego samo da povećavaju vojsku ili ne znam iz kog razloga da u principu oni koji poginu u borbi podignu i onda su oni Whites, a ove bebe... Čisto da razjasnimo, znači to isto mene malo bunilo. Kada je bila ona bitka... Hard Home. Hvala ti, gde je Jon Snow prisustvovao i gde je Night King prisustvovao i kada su svi ti ljudi pomrli i kada ih je on podigao, oni su Whites, dakle zombi, možemo ih tako nazvati. Da, a ovi su White Walkeri na konjima. Ona je jedan sa bradom koji je najpoznatiji. Čekaj, Night King i on ima uza sebe White Walkere kojih ima par. Da, to nije ne, to nije. On njega je Jon Snow ubio u onoj epizodi kada je u toj baš koji smo pričali u Hard Home, sa njim se borio. A Night King ima krunu na glavi, on jaš ovog zmaja trenutno. Ne znam ko je Night King, nemamo njega, ali Night King je jedan i on ima White Walkere kojih ima 10-ak, možda i manje, i ostalo su... Da, mislim trojice, četvorice, tako, nisam siguran, ni ja tačno u par scena se vidi... Da, su zombi, u stvari. Tako je, da, obični vojnici. Jedan od zombija je onaj koga su doveli ispred Cersei, koga su svi videli. Da. I oni mogu da se ubiju Dragon Glassom i Valyrian Steelom. A postoji teorija da mogu i čelikom, ali to nam još uvijek nije razjašnjeno. U epizodama vidjet ćemo. Ali da ove White Walkere je moguće ubiti samo Valyrian Steelom, recimo, ili tako nešto. Da, jer su najmoćniji. Mislim da će i Vukovi tu da budu od velikog značaja, kao i dva preostala zmaja. Da postoji teorija da će Sam da uzme da pravi oružje uz pomoć zmajeva i njihove vatre, da tope taj Valyrian Steel koji je preostao i da prave oružje, vojsku, tako je. O Cersei smo dosta pričali, postoje dosta teorija vezano za nju. Ja mislim da neće biti ništa ti si rekao da će da dete Night Kingu. Postoji mogućnost ako je bude ponuđena opcija da uradi bilo šta, da osigura prestol ili da sklopi mir sa nekim koga ne može da pobedi, da će sigurno pristati na to. Ja mislim da će on samo izgubiti dete i mislim da ja više verujem one teorije da će nju Jaime da ubije. Da, sigurno. A postoji jedna cool teorija da će Arya da uzme lice Jaime i da je tako ubije, što bi baš bilo cool, realno. I takođe, jedan od najodvratnijih likova u seriji pored Cersei mi je Mountain, koji je u stvari zombi, jel tako, Frankenstein zombi, ne znam kako bi ga nazvala, šta je napravio od njega. Tako je, nešto sam... Ovi što radi sa Cersei, ne znam njegovo ime. Da, on je sad Hand of the King, on je izbačen iz Citadela, on je bio jedan od Grand Master, ali izbačen iz Citadela zato što je upražnjavao crnu magiju ili neke rituale koji nisu standardni. Postoji teorija da će on uzme ruku od ovog zombija koga su ubili i da napravi nešto s njim. Da on čak ima na sebi Joffrijevu glavu. Ili tako nešto skroz morbidno. Nadam se da nećemo da otkrijemo da li je to tačno ili nije. Da, glava je zastrašujuća, ali ja sam videla teoriju da ovo će se desiti u 8. sezoni i vrlo je realno, pošto je on na listi Arije, da će Arija želiti da ga ubije i
da će biti mnogo povređena, naravno jer je on mnogo moćan, mala Arya i nasuprot Mountaina, i da će da je spasi Pseto. Da, i ja sam ubeđen da će on da ubi. Da, i ja mislim da će on, to bi bio happy end, kao to bi bio lep moment. A što se tiče onog što se najviše pominje, jedino što su oni otkrili da će kraj da bude bittersweet. Dakle, ja sam rekla da će ili Daenerys ili Jon Snow da umre, to je neka moja teorija. Ti kažeš teoriju da će ona imati bebu. Ne znam, opet mnogo mi je čudno kad smo otkrili da u stvari ona njegova tetka, da su oni spavali. Verovatno će Bran da kaže Jon Snow, you are Targaryen, a on neće to hteti da otkrije Daenerys. Ne, ali Targaryeni su se kroz istoriju jedni sa drugima venčavali da bi zadržali... Lozu. Da, kao pure bloodline. I navikli smo se na to u seriji, ali opet grozno. I opet se svi u seriji izgražavaju što je ova Cersei sa Jaimeom, a blizanci su i kao rasli su u istoj utrobi i kao zajedno su ali kao... Da, jeste, pa ni oni ne izgovaraju niko nikada javno, nije rekao, mislim sada kada zadnje dete Jaime pitao Cersei šta ćeš reći čije dete, ona mu je rekla reću da je tvoje, onda je on zagrlio i mislili smo da će oni da se izmire i da će sve biti okej. Ali onda on uvide u stvari njeno pravo lice i otišao. Da. Stavila sam na story maločas da snimamo video i da nam postave neka pitanja, tako da sad ćemo vidimo šta su postavili. Evo, pitanje za nas dvoje, kako bi volili da se završi seriju? Kad bi mi kreirali. Pa ne znam, siguran sam da umre Cersei, da umre Mountain, da dobro pobedi, da kakav god kraj bude bio, siguran sam da će svi biti više nego zadovoljni, jer ne znam da li je neko nekada bio razočaran krajem neke sezone ili, mislim, ja bar nije epizode. Red Weddinga, nakon Red Weddinga ja mislim da smo svi bili u šoku mesec dana nakon Red Weddinga, nismo mogli da funkcionišemo. To je fora, ostavlja jak utisak. Najsrećniji bi bio kada bi Tyrion bio na prestolu, Jon Snow King in the North ili Lord Commander of the Night Watch, nešto od te dve stvari, i da saznamo da White Walkeri u stvari nisu zli, nego da su imali neki drugi plan i program. Plan, da, nešto za opšte dobro, da su funkcionisali. Da, recimo tako nešto. Ja se sad razmišljam i kao si ima omiljen Jon i Dany, a opet ne bi volila da završavanje zajedno jer su ipak krvno srodstvo, nekako mi je to skroz konfuzno. Tako da, što se toga tiče, nisam u fazonu da bi volila da oni imaju bebu koja će da bude obećani princ, jer mi je to sve malo nenormalno. Ali opet želim happy end i za njega i za nju. Da, mislim da bi prikazali scenu njih dvoje u potpalublju broda dok su putovali, da neće imati ta scena neke posljedice dalje u seriji, tako da ja očekujem to dete, a za ovo... Ti očekuješ dete? Da, 99%, a Tyrion će biti na prestolu zato što je on je sin Mad Kinga i žene Tywona Lannistera koji je u tom trenutku bio Henry the King. Zato kao nikad nije volao i nikad ga nije stavio priznao za sina, zato što je dwarf, nego što nije njegov sin. Da, u jednoj epizodi mi čak rekao ti nisi moj sin, ali zbog okolnosti morao sam da te nazovem Lannisterom i tako da te odgaja. Znači on je polubrat od Dany. Da. 3 omiljena lika, ti si rekao ko ti je pored njega još, ko si to... A jesi ti rekla kako bi žela da se završi serija? Pa u principu, rekla sam. Dobro. 3 omiljena lika... To nas najviše pitaju, omiljeni lik. Da, pa dobro, rekao sam Tyrion Lannister, možda Sansa i recimo, pa nisam siguran, gotivim Sema, on je ono, mislim, ultimativni dobrica. Ne, nisu mi favoriti, ono, dobri su i svi su vezani za njih zato što Mene njih dvoje Arya, da. Jel da? Da, meni je Sam, ono,
mislim da je... Jo, mene sve povode. Da je on jedna ultimativna dobrica i da će na kraju i on odigrati neku... Jeli, a šta je sa bebom od one žene, ćerke Krastera koju on spasio? Little Sam. Tu je jako bitna stvar koju nismo pomenuli, mislim da će tu možda nešto se desi. Pa oni se vide, Gilly i Little Sam se vide u traileru kako su u ovim kriptama u Winterfellu dok gore traje borba, da su ženi i deca u katakombama zatvoreni. Možda će da, nisam siguran. Bebu, možda će nešto i tu. Da, moguće da je... Da, moguće. Jer to je jedina preostala beba koja nije data... Da, a obećana im je. Obećana im je. Da. Znači, ja sam rekao što je omiljena lika. Da li misliš da je Sansa trudna? To je ovako vrlo zastrašujuće. Sansa... Ne. Ne mislim. Sa kim bi mogla da bude trudna? Sa onim Obrijem Monstrumom. S kim je bila u braku posle Jaime-a. Posle Joffrija. Sa ovim, da, njega sam skroz zaboravio kad su ga pojeli psi. Ali nadamo se da neće. Da, mislim da nije. Ne, mislim da nije. Kad smo počeli gledamo seriju, oboje smo počeli gledamo od početka i da, omiljena nam je serija. Dakle, gdje može se gleda serija na HBO? Jon ili Tyrion? Tyrion. Khaleesi ili Cersei? Khaleesi. Stvarno. Meni Jon, svakako. Da. Da li misliš da će na kraju Jon biti sa Daenerys? Opet se vraćamo na ono što ja u stvari nisam nekako mislim da će da se završi, kako bih volala da se završi. S jedne strane bih volala da oni budu zajedno, s druge strane me nervira zašto su morali da budu u tom krvnom srodstvu, tako da ne znam. Eto, očekujem, puštam seriju da me iznenadi. Da, ja mislim da neće biti zajedno, da Jon kroz celu seriju žrtvuje nešto zarad nečeg drugog, tako da mislim da će u jednom trenutku zarad pobede ili nekog mira morati da žrtvuje ili Dany ili svoje dete, tako da mislim da neće biti. Ali ja se nadam da će da budu ubijeni svi baš negativci. Ja navijam za Ariju da uspe da svoje liste pretuta sve one. Pa da, ali kako dobro. Kako spooky to zvuči, ali da. Jest, da, ali mislim to kao što sam rekao malo pre, nije niko skroz loš niti skroz dobar, svako ima svoju neku viziju kako Westeros treba da izgleda i ko treba da vlada. Jedan i drugi na drugoj strani i na Ko ti je menjeni, Varys ili Littlefinger? Više podržavam Varysa po onome šta radi u seriji, ali Littlefinger genijalan lik. I glumac i lik je ceo genijalan. Ali The Faceless Man me onako isto je plaši i mislim da će on tek da nas iznenadi u poslednjoj sezoni, da će nešto tu da se otkrije. Tako je, da. Mora nešto da se desi. Da. Za koju uzrast bi preporučio seriju? Od 16 godina. Pa recimo, možda ne znam koliko je ona oznaka na HBO do preko 18, strong language i ostalo. Da, ja sam zaboravila na prvu sezonu. Da, sad su se smirili totalno, ali prva sezona je baš... Da, pa, ne znam. Svim ljubiteljima serije, sad ne znam to koliko godina. Svakako svima preporučujemo seriju, ali bebac se moj slaže udara. Definitivno jedna od najboljih serija ikada snimljena, svih vremena. I Bittersweet je samo zato što sama činjenica da postoji samo još jedna sezona, ne znam kako ćemo to izdržati. I definitivno me drži sad adrenalin i nakon završetka snimanja ja krećem, nastavim, neću da spavam noćas i gledam sve sezone, moram do ponedeljka. A danas je sreda, da odgledam sve sezone. Divan sagovornik. Hvala. Malo smo bili ozbiljniji nego što smo inače u realnom životu, ali smo zaista morali da se posvetimo ovim teorijama. I ono što nas najviše zanima jeste šta vi mislite, da li se slažete sa nekom od ovih teorija koje smo mi pomenuli, da imate neku svoju, pišite nam u komentarima i gledajte seriju. To bi bilo to. Ćao ljudi, vidimo se. I was walking with the ghost.